različne aktivnosti. Deca uče kako da pomažu kod kuće roditeljima. Način uče se za svakodnevni život, šire veš, danas peglaju, postavljaju sto, uče se da brišu prašinu, da čiste, da pometu i tako sve što je ono potrebno za njih kod kuće da bi mogli da pomažu svojim roditeljima. Deca nekako vole da budu od koristi, da pomažu, da što pre odrastu, da onako budu ravnopravni partneri svojim roditeljima, vaspitačima i svojim starijim ljudima iz okruženja. Koliko uživaju u ovim aktivnostima? Baš uživaju, jedva čekaju dan kada treba da dođu. Svakog dana čak dođu i ranije, čekaju me i odmah utrče u ovoj prostoriji. Jedva čekaju da krenu sa aktivnostima. Svaki dan menjamo aktivnosti različite. Eto, za danas smo odlučili da budu kao te praktične aktivnosti. Juče smo radili nešto drugo sa materijalima, sa ovim Montessori materijalima. I tako svakog dana po nešto novo im iznesem da im bude zanimljivo. Koliko polaznika imate? Pa, svakog dana se povećavaju. Imamo dve grupe, od 11 jedna, druga od 12. Pa do sada ima preko 45, znači do kraja raspusta će verovatno biti preko 50, tako je bilo i prošle godine. Zbog čega je važan upravo Montessori program i šta je cilj ove radionice? Cilj ove radionice je prvo da se deca osamostale, znači da se uče na disciplinu, znači disciplina je veoma bitna u Montessori programu i uče kako da razvijaju motoriku, pažnju, znači veoma je bitna pažnja. Mi ovim vežbicama koje radimo deca razvijaju sva svoja čula i pažnju, što je veoma bitno i korisno.